Quarta bola do Renan. O Neymar tá na Dimitrovgrad, tá? Cadê esse César Vrel, Duca? Slava mi organizacija, sa. Neskani. Vopreš. Pozdravo. Pa evo mi karabija. I vas ste li gore? Da, da, da. Pa je tako, a rok? Ne mogu da stignem svoje. Ekstra ti je tuka senka debela. Teka li? Da. Eko ljusi. Pošto su lubenice. Stop. Snimamo se, a? Snimamo se, jel može? Čisto mi kaže neko cene neko gaj voća kod tebe. Koliko reče pare? 75-79. Pošto su breskve, trešnje, kajsije? Trešnja 150, hvala da vas nađe. Kajsije 200, nektarina 200. Kakva je ponuda? Lubenice, koliko reče? 100. 100 dina. Grčka. Može na komada, može li na pola? Može i na četvrt. Ajde, žake, ne kupi. Koje ono nije ljudje na more? Recite mi cenu voća, vidim da je kod vas izuzetno dobra ponuda. Koliko su breskve, koliko su kajsije, trešnje? Breskva je 160, kajsija 180, nektarina 180. Jagode je 180. Na izmak je. Kupuju li Piroćanci ovo rano voće? Kupuju. A lubenice i dinje odakle su? Grčka. Dinja je domaća, a lubenica je grčka. Pošto su one? 120, dinja je 200. Za povrće, kako se kreću cene? Da li su već malo niže nego prošlog vikenda? Cene za povrće, roze, paradajz ili pink, kako ga već zovu, je 150. Uglavnom imamo makedonski paradajz, znači ovaj crveni makedonski je 120, krastavac je 60, 80, zavisi sve od kvaliteta. Ljuta paprika se kreće od 10 do 15 dinara, slatka isto od 10 do 15, mlad krompir 80, kupus 50. Krastavac već imamo, naš domaći, ali paradajz kad možemo da očekujemo prve... Paradajz je krenuo domaći leskovački, ali nije kvalitetan, bar po meni. Znači i mušterije se žale. Najkvalitetnija trenutno roba je makedonska roba, što se tiče paradajz. Ne. 180 još malo ima, to je pravo.